Poštovanje, gledate Tabu, a moje ime je Jovana Gligorijević. Strah, ta neobična emocija koja služi da nas upozori na opasnost, često nas koči i blokira, pa nas tera i da trpimo i naravno ćutimo. Za pola godine koliko ova emisija postoji, kroz apsolutno svaku temu o kojoj smo govorili, provlačile su se dve pojave, stid i strah. One stoje na putu da progovorimo o stvarima koje i danas, kada se čini da više ništa nije tabu, shvatimo da tabuji ipak i dalje postoje. Oni su ono o čemu se stidimo da govorimo ili se bojimo da progovorimo. I provlače se kroz sve sfere našeg ponašanja. Kroz psihu, fizičko zdravlje, partnerske odnose i konačno kroz rad. Zlostavljanje na radu, poznatije kao mobbing, zakonom je definisano kao svako prema zaposlenom ili grupi zaposlenih usmereno nasilje koje se ponavlja, a koje predstavlja povredu dostojanstva, ugleda, ličnog i profesionalnog integriteta, zdravlja, položaja zaposlenog i koje izaziva strah ili stvara neprijateljstvo, ponižavajuće ili uvredljivo okruženje. Uz to pogoršava uslove rada ili dovodi do toga da se zaposleni izoluje ili navede na to da na sopstvenu inicijativu raskine radni odnos ili otkaže ugovor o radu ili drugi ugovor. Zakon o sprečavanju zlostavljanja na radu imamo od 2011. godine. Imamo i tužbe, imamo presude, kao i vansudska poravnanja. Ipak, svega toga imamo nesrazmerno malo u odnosu na to koliko o zlostavljanju na radu slušamo od porodice, prijatelja, ali koliko mu ponekad i sami svedočimo ili ga čak i trpimo. Dakle, mobing je nešto o čemu i dalje ćutimo. A da više ne bi bilo tako, sa mnom su večeras Mario Orljanović, dobroveče i dobrodošli u Tabu, i Gordana Konstantinović, dobroveče i dobrodošli. Rekla sam zlostavljanje na radu, rekla sam mobbing. Hajde da krenemo od toga šta je to i da napravimo razliku između mobbinga i diskriminacije s obzirom na to da su i pravno pokriveni različitim zakonima, ali se i prepleću često, čini mi se. Tako je, pa dobro ste rekli. To su dva različita pravna instituta i postoje dva različita pravna režima. A vrlo često se mešaju, ne samo kolokvijalno, nego čak i pravnici su skloni da naprave neki znak jednakosti između njih, zbog toga što se oni dešavaju praktično na vrlo slične, a ponekad i na iste načine. Dakle, radnje izvršenja diskriminacije i zlostavljanja mogu biti identične, pa i posledice mogu biti identične. Ono što ih definitivno razlikuje jeste lično svojstvo. Lično svojstvo predstavlja motivaciju za vršenje diskriminacije. Njega nema kod zlostavljanja na radu ili kod mobinga iz jednostavnog razloga što se zlostavljanje na radu vrši iz neka dva motiva. Jedan je takozvani emotivni, a drugi je strateški. Emotivni se zasniva na nekoj ličnoj netrpeljivosti prema žrtvi zlostavljanja, a strateški se zasniva na proceni poslodavca ili nekog odgovornog lica kod poslodavca da na taj način može da ukloni nekog radnika iz procesa rada. Kod diskriminacije se sve vezuje za lično svojstvo, ne jedini motiv. Kada kažemo da je neko diskriminisan zbog, recimo, svog pola ili zbog religijske pripadnosti, sindikalne pripadnosti, onda je to lično svojstvo odlučujuće. Bez njega ne bi postojala diskriminacija. Ili kako sam ja svojevremeno studentima objašnjavao, ako vi kao poslodavac nekoga loše tretirate, uskraćujete mu neko pravo zato što smatrate da je on kvalitetniji od vas, da vas ugrožava, da je pametniji, uspešniji u poslu, onda postoji to lično svojstvo, ili pardon, lično svojstvo, lični odnos i onda će to biti zlostavljanje na radu. A ako sve te radnje ponavljate zbog toga što je recimo on pripadnik sindikata kojeg vi imate zadatak da suzbijete, onda će tu biti diskriminacija po osnovu sindikalne pripadnosti. Dakle, u motivaciji je razlika. Ta motivacija se često ne vidi na prvi pogled i onda je ljudima
teško da naprave tu razliku, ali ona je za nas pravnike veoma značajna jer praktično aktiviramo upotrebu jednog ili drugog zakona, postupci zaštite su različiti. A jel može recimo, evo sad smo videli, dakle, diskriminacija je na osnovu ličnog svojstva, kada je reč o mobingu, to je lični odnos, da li možda jedno ne isključuje, da li ima slučajeva da jedno ne isključuje drugo, dakle, zbog ličnog odnosa može da se prosto upotrebi lično svojstvo koje možda ne bismo ni primetili. Ili obrnuto. Da vi vršite radnju diskriminacije s obzirom na neko lično svojstvo ili pretpostavljeno lično svojstvo, to je drugi deo diskriminacije, na osnovu stereotipa koji vi imate s obzirom na nečije lično svojstvo. Zato se kaže i pretpostavljeno lično svojstvo. Vi pripisujete osobine nekome koje ono zvanično nema, ali vi zbog svojih nekih internih zabluda i stereotipa određenoj kategoriji ljudi i društvenoj grupi ili određenim naprosto ljudima koji su u datom momentu različitiji od vas sa punim pravom, vi im pripisujete lično svojstvo. Nekada se vrši diskriminacija kada se žrtva pokuša da se zaštiti od te diskriminacije, ona kasnije može da preraste u mobbing. Znači, to diskriminatorsko postupanje može biti samo jednom. To mi smo baš razgovarali ispred što se tiče radnje ponavljanja. Šta je to i koliko je dovoljno da bi mi govorili, s obzirom na sve ove razlike što je kolega rekao, odnosno na lični odnos i lično svojstvo, pretpostavljeno lično svojstvo, da bi se nešto smatralo diskriminacijom ili zlostavljanjem na radu, odnosno da bi se napravila ta razlika između ta dva pojma koja zaista postoji i u teoriji i u praksi. Zaista suštinski je različito za diskriminatorsko postupanje dovoljno da se učini samo jednom. I ono može, mislim, uslovno rečeno, pobuda i motiv uvek postoji, ali negde kod zlostavljanja na radu je potreban umišljaj. Znači da vi svesno preduzimate neke radnje, znajući da će nastupiti neka posledica. I vi tu posledicu hoćete. To je recimo direktni umišljaj ili eventualni, vi znate da će, mislim, razumnom čoveku prema redovnom toku stvari je jasno da nešto može da nastupi i vi pristajete na to. Kad pričamo o posledici, dakle, ovo što zakon kaže sa, parafrazirat ću, jasnim motivom, željom da taj neko sam u suštini da otkaz, zašto je to tako? Mislim, toliko je načina, pogotovo sa zakonom o radu kakav imamo, raskinuti radni odnos. Šta je? Mislim, ja sam pokušala da pitam zašto se mobing dešava među odraslim ljudima s obzirom na to da po tome kako funkcioniše dosta infantilno zvuči, jer podrazumeva određenu dinamiku grupe koju viđamo u osnovnoj školi. Pa možda neke stvari ne prerastemo ili se ne prerastu, a neke stvari su u strukturi ličnosti. To što je kolega rekao, taj psihološki mobbing. To je čista struktura ličnosti i to je neka patološka potreba zlostavljača da kroz te patnje žrtve ostvari neku svoju satisfakciju. E sad, mobbing? Postoji i druga strana, taj strateški mobbing. E, to je čisto dobit ekonomije. Da, on se javlja isključivo, kako da kažem, u dva slučaja kada poslodavac želi da, odnosno odgovorno lice kod poslodavca, želi da nekome naudi da bi taj otišao, zato što to je recimo jeftinije nego da isplati otpremninu. I pritom kada dajete otkaz, vi ste praktično lišeni mogućnosti da pokrećete radni spor. A kada dobijete, možete da preispitujete taj otkaz na sudu. I u drugoj situaciji kada jednostavno neki drugi zaposleni koji može hijerarhijski da bude na istom nivou sa vama ili eventualno na nekom višem, vrlo retko se dešava da je na nižem nivou, želi da vas ukloni iz kolektiva. Dakle, on nije vezan emocijama u smislu da vas ne podnosi, da su to loši međuljudski odnosi, nego želi da vas ukloni, da bi doveo nekog svog, da bi zauzeo vaše mesto. Iz bilo kog razloga koji, dakle, nema veze sa tom nekom emotivnom povezanošću. Emotivni mobbing je isključivo taj, dakle, loši međuljudski odnosi iz bilo kog razloga, a ovaj strateški je daleko, čini mi se, opasniji, jer se tu po pravilu više puta pojavljuje
menadžment. Dakle, pojavljuje se sam poslodavac i pojavljuje se viši menadžment koji na neki način orkestrira i organizuje takvu vrstu zlostavlja. E sad, sva objašnjenja mobinga... Izvinjam, podvrstu strateškog, mi smo politički mobing nekako zaboravili u javnim preduzećima. Kada se smen, mislim, kolokvijalni je naziv, kada se izvrši promena vlasti, pa onda jedna određena grupa zaposlenih maltretira drugu grupu zaposlenih koja je bila možda iz bivšeg režima, na taj način to jeste jedna vrsta takođe mobinga koji takođe postoji. Vi kad pogledate u organima državne uprave, pa svašta se dešava kada se promeni direktor. A što možda nema veze s ovim psihološkim momentom ili sa strateškim momentom, a ima veze opet, rezultat je isti. Neko će vas navesti da vi sami odete. I ima još jedna podela, to je na horizontalni i vertikalni mobing. O čemu se radi? Već smo praktično pomenuli, horizontalni je kada ljudi koji su na istim pozicijama moći, ajde da tako kažem, sa istim ovlašćenjima u strukturi poslodavca vrše, odnosno trpe zlostavljanje, a vertikalno je naravno kada mobing dolazi od ozgo. Po pravilu je to neko koji je hijerarhijski značajno više postavljen kod poslodavca od žrtve zlostavlja. Jasno. I sad pričat ćemo i kasnije tokom emisije o raznim slučajevima koji su se ovde dešavali, odnosno primerima. Kada je reč o lošim uslovima rada, nekako, mislim, ne znam koliko je uporedivo sa nama, ali definitivno velike korporacije kao što je Amazon su prosto poznate po tome, pa plus na to dođe i veliko ulaganje sredstava u sprečavanje sindikalnog organizovanja. Vest koja se pojavila baš na dan kad snimamo ovu emisiju glasi da u pojedinim američkim državama Amazonu preti opasnost da više nema ko da radi, jer je obrt radnika veliki, mobing ogroman i zbog tog obrta praktično sad ja opet ću parafrazirati i pojednostaviti. Zaista, kogod bi mogao u određenom gradu gde Amazon ima svoj magazin, tu da radi, već su se tu izvrteli i ne pada im na pamet da se vrate i Amazonu preti opasnost da ostane bez radnika. Kažem, drugačije su politike nego u Evropi pa i ovde, ali da li je to možda potencijalno rješenje ako se desi takvo čudo da se svi izvrti, da tu više zaista niko ne želi da radi, da neka kompanija koja je ovaj strateški mobing, i to, mislim, Amazon i ne krije da vrlo strateški primenjuje strateški mobing, da prestane to da radi. Pa može. Mislim, pretpostavljam da se i u prethodnim emisijama o, ne znam, burnoutu ili sličnim seksualnom uznemiravanju pričalo o tome. To ne može na dugi rok nikada donese poslodavcu ništa dobro. Može da stvori ne samo tu posledicu da dobri, kvalitetni ljudi odlaze jer ne žele da žive, odnosno, pardon, rade, provode jedan deo života u takvom okruženju, nego može i dugoročno da stvori jednu atmosferu koja je nezdrava. Dakle, nezdrava atmosfera, i čini mi se da postoji istraživanje na tu temu, tamo gde se uočava visok stepen zlostavljanja ili diskriminacije ili generalno loših uslova rada, produktivnost je daleko niža. I veći su troškovi. Tako je. I veći su troškovi po poslodavca. Da ne pričamo o sudskim troškovima u zemljama koji imaju efikasne mehanizme za suzbijanje takvih pojava. Tako da dugoročno gledano ni jednom poslodavcu ne ide u korist da možda kratkoročno može imati neke, uslovno rečeno, koristi od toga. Znači nešto što on percipira kao pozitivnu posledicu, ali dugoročno nikako. Da. E sad, kada je reč o ovome o čemu pričamo, o zlostavljanju na radu, prva linija odbrane od zlostavljanja na radu čini se trebalo bi da budu sindikati. A da li je tako i ako nije, zašto nije, gledamo u prilogu koleginice Tamare Urošević. Da nema sindikata, trebalo bi ih izmisliti. Oni predstavljaju jednu vrstu kolektivne zaštite i glasa radnika i radnice. Možda malo nekritički zvuči, ali sindikati su fiksirani. Jedan od njihovih prioriteta jeste pitanje mobinga, jer je mobing praktični deo
triumfirata onoga što ja zovem rado gužvanjem karaktera zaposlenih i radno angažovanih. Možda sam naivan, ali jedna od pretpostavki je da ljudi rade ne samo da bi preživjeli, stekli neki izvor prihoda, nego jednostavno da bi našli neku deo svoje suštine i smisla svog življenja u poslu i radnom zadovoljstvu. Od 2010. godine u Srbiji je na snazi Zakon o sprečavanju zlostavljanja na radu, koji u članu 6. definiše šta se sve smatra mobingom. Postupak zaštite od mobinga može prijaviti bilo koje lice koje primeti da se mobing vrši nad njim ili nad nekim od zaposlenih. Vi selektivno birate neke grupe, izložite ih diskriminaciji, od toga da se radi o nekim etničkim manjinama i rasnim, preko žena, mladih i recimo onoga što je sada jako interesantno, visoki stepen diskriminacije po istraživanju poverenice ljudi na osnovu njihove političke i sindikalne pripadnosti. I onda vam se nadoveže na to mobing koji u najjednostavnijem prevodu znači da vas neko zdostavlja u procesu rada, ponižava, tako da recimo vašu sa indirektnim ili direktnim ciljem da vas praktično natera da sami odete iz te radne sredine. Diskriminacija i mobing razlikuju se po tome što je prvi primjer ugrožavanja radnih prava, dok je drugi puko zlostavljanje u radnom okruženju. I Saveza samostalnih sindikata Srbije kažu da je za mobing karakteristično to što se više puta ponavlja. Mi imamo jedno odaljenje u nezavisnosti koje se bavi bezbednošću i zdravljem na radu koji uključuje i ovu dimenziju. I imamo stručnjake koje se time posebno bave ili sarađujemo sa nevladinim organizacijama i fondacijama koje to radi, jer je ta praksa dosta raširena i vi imate jednu vrstu u radnoj nesigurnosti, straha i egzistencijalnu poziciju za kakav takav prihod i straha da se uđe u taj proces. U taj proces će teško pojedinac ući sam ukoliko nema oslona na sindikalne organizacije, sindikalne pravne službe koje onda upućuju ili prema sudovima ili prema procedurama miritelja i arbitražnih postupaka u okviru Agencije za mirno rešavanje sporova. U Srbiji postoji Agencija za mirno rešavanje sporova koja funkcioniše kao pokušaj mirnog rešavanja ove vrste problema bez odlaska na sud ili ulaženja u pravne procese. I sindikata navode da je ovaj mehanizam do sada bio dosta uspešan. Međutim, ostaje pitanje koliko radnika i radnica trpi mobing iz straha za sopstvenu egzistenciju ili iz neznanja kome mogu da se obrate. U utorak 21. juna vozači gradskog saobraćajnog preduzeća Beograd blokirali su, odnosno protestovali su ispred predsjedništva Srbije zbog uslova rada i po izjavama koje su dali za medije kažu da doživljavaju mobing na radnom mestu i zbog toga što su u sindikatu. Vi ste to pomenuli kao lično svojstvo. E sad ono što može da zvuči zbunjujuće jeste kako pripadnost udruženju, odnosno udruživanje kao takvo, pogotovo ono koje je garantovano zakonom o radu na koje radnici imaju pravo, može da bude lično svojstvo. Pa može, može. A lično svojstvo ne treba shvatati u tom bukvalnom smislu. Ono može biti urođeno, može biti stečeno, može predstavljati neko opredeljenje kao što je sindikalno članstvo ili političko udruživanje. Tako da diskriminacija postoji kad god postoji neopravdano razlikovanje prema nekoj činjenici, kao što je koleginica rekla, prema kojoj vezujete neke stereotipe, odnosno prema kada posjedujete neku karakteristiku koja vas vezuje za neku širu grupu protiv koje vi imate nešto. Dakle, da li je to neki direktan ekonomski interes ili je lični ili nešto slično. Dakle, u ovom slučaju nije u pitanju mobing, nego diskriminacija, ali je indikativno da radnici to prepoznaju kao mobing iz jednostavnog razloga što se možda o zlostavljanju više priče i više ga prepoznaju kao takvo. Ne, izvinjam, samo da pojasnimo. Oni kažu da su kao pojedinci targetirani, da im se skraćuju pauze, produžava radno vreme, zbog toga što su, za razliku od svih ostalih kolega, recimo u toj smeni, u jednom tačno određenom sindikatu. Tako je, da. To je, dakle,
klasičan primer diskriminacije. Njima se uskraćuje neko pravo u potpunosti ili se otežava njegovo vršenje zato što pripadaju sindikatu. To je ta šira grupa koja njih povezuje. Dakle, kod diskriminacije uvek imate, nemate individualnost, odnosno možete imati pojedinca koji trpi diskriminaciju, ali samo zbog njegove asocijacije, povezanosti sa nekom širom grupom za koju se vezuje to neko svojstvo, odnosno karakteristika i za koju se vezuje neka predrasuda, odnosno neki stereotip. U ovom slučaju poslodavac ima očiglednu predrasudu da postojanje sindikata ugrožava interese poslodavca, pretpostavljam, na neki način. To je sad već ulaženje u konkretan slučaj. Ali to jeste diskriminacija baš zbog toga. Da. E sad, pomenula sam kad smo radili emisiju o sagorevanju na poslu da se nekako mobing pojavio kao jedan od uzroka ne nužan i ne jedini uzrok upravo tog sindroma sagorevanja koji će tek biti priznat kao, odnosno uvršćen u međunarodnu klasifikaciju bolesti. Međutim, ono što je specifično za mobing jeste, i to smo i u prilogu čuli zapravo da se ovaj deo sindikata koji se bavi zdravljem na radu zapravo bavi posledicama mobinga. One mogu da budu i psihološke, ali mogu da se odrazi i na fizičko zdravlje, čini mi se. Koliko je to bitno u postupku dokazivanja kada dođe do tužbe za mobing? Pa mislim, posledica mora da nastupi generalno da bi vi mogli da dokazujete samo postojanje, mora da postoji ta uzročno-posledična veza između određenih radnji ili propuštanja da se preduzme određene radnje, a koje ste obavezi da preduzmete. Recimo, poslodavac je dužan da obezbedi svakom zaposlenom bezbednost i zdravlje na radu, da obezbedi takve uslove rada, da naprosto zaposleni ne budu izloženi. Mislim, mi kad govorimo o bezbednosti i zdravlju na radu, uglavnom se to gleda kao da li se radi se na visinama, pa da li postoji zaštitna oprema, pa da li ima zračenje. Mislim, sad ja parafraziram. Da. Ali suština jeste u tome da vi morate obezbediti jednu zdravu psihološku sredinu, jer to jeste zdravlje na radu. I to ne samo u odnosu, to je neki moj doživljaj, ne samo u odnosu, znači sad imamo lice koje vrši mobing, imamo lice nad kojim se vrši mobing, ili sad je taj i da li individualni mobing, ili kolektivni gde se pojavlja onaj čopor što si na početku rekla, ali imamo i lica koja su van toga, a trpe posledice mobinga. Zato što, recimo, ja mogu da posmatram mobing. I šta ja, recimo, radim? Niti sam zlostavljana, niti zlostavljam, ali ja tu prisustvujem. Sad, da li ja mogu sad aktivno da pomognem žrtvi ili ću pasivno da kažem ćuti, ne gledaj kako to kod nas ide, gledaj svoja posla, ali samim tim, ako ja dolazim, evo, primjera radim, vezano je za mobing, a nije direktan mobing. A dolazim, recimo, svakog dana, hipotetički na poslu, u kancelariji da neko nekog zlostavlja. To utiče i na mene. A da ne govorim o samom... Mislim, to je nešto o čemu se zaista mora voditi računa. Mislim, mi kao govorimo posledice, pa kao psihičko zdravlje, pa fizičko zdravlje, ali posledice su... Ne postoji sfera života žrtve ili oštećeno, kako god da ga nazovemo, gde mobing ne dopire. Znači, ne postoji sfera, bilo zato što će biti preokupiran poslu, pa ćemo trpeti privatan život, društveni život, porodični život. Bilo tako što će on, zbog problema koje ima na poslu gde je žrtva, može on u porodičnim odnosima da bude nasilnik. Tu neku svoju frustraciju sa kojom ne može da se iznese, ne ume ili naprosto u datom momentu je ne prepoznaje, on će projektovati na nekog drugog. Da, u krajnjoj liniji ne mora bude nasilan, prosto pati i to mu se prenosi na porodični privatni život. Ali na svaku sferu života. Da, jasno. Ali ovo mi je zanimljivo. Sada, ajde, nazvaćemo to privremeno kolateralnim žrtvama mobinga. Sigurno sam se svakom od nas dešavalo da svedoči tome da neko nekog maltretira i čini mi se nekako postoje dve vrste ljudi. Jedni su oni kao, pa meni je dobro, mene niko ne dira, a drugi oni kojima zaista bude loš od toga, pa ili nešto kažu, pa ne mogu ništa da urade, čini mi se. Zapravo, moje pitanje je da li mogu nešto da urade ili naprosto odluči sami da odu iz takve radne atmosfere. Da, pa to zavisi. Ja bih se samo vratio na ovo, pošto sam i ja isto primetio kad je profesor Stiljković pričao o tome. I Evropska unija prepoznaje taj harassment, odnosno mi bi ga preveli kao uznemiravanje,
prepoznaje kao faktor bezbednosti i zdravlja na radu. Dakle, i zato što utiče na zdravlje zaposlenih, a i zato što utiče na samu bezbednost, jer zaposleni koji, kao što je koleginica rekla, i ne mora da bude zlostavljan, nego prisustvuje nekoj sceni, on posle toga, naročito ako radi sa nekim opasnim materijama, mašinama, ne može da bude dovoljno koncentrisan na to što radi, na svoj posao. Dakle, čitav niz faktora koji utiče na to da se tu proces rada zapravo ne odvija ni približno onako kako je zamišljeno, odnosno kako bi trebalo. E sad, šta može da učini neko ko, uslovno rečeno, posmatra zlostavljanje? Svedočimo. Da. Može da učini dosta stvari. Sad je samo pitanje koliko su one efikasne. Dakle, on može da se obrati licu koje je zaduženo za zaštitu od zlostavljanja na radu. Poslodavac ima opredeljeno lice koje se time bavi. Poslodavac ima obavezu da tu osobu ima imenovanu ili... Koliko ja znam, poslodavac nema zapravo obavezu da imenuje to lice, ali može da ga imenuje. Dakle, ostavljeno je kao mogućnost, da, ne kao obaveza. I mislim da se čak ne vezuje... Ne po zakonu, ne pravilnikom je regulisano takozvano lice za podršku. I trebalo bi da bude javno dostupno lice kome bi vi kod poslodavca mogli da se obratite u sumnji da li se nad vama vrši mobbing. To je lice za podršku. Znači, to je nešto potpuno drugo od onog postupka interno kod poslodavca da vi rešavate eventualno problematiku zlostavljanja na radu. Ozbiljniji poslodavci imaju i spiskove posrednika. Da vi naprosto kad zasnivate radni odnos, vi morate da, vas je poslodavac dužan da upozna sa merama za zaštitu, šta je zlostavljanje na radu, koje su mere zaštite zlostavljanja na radu, koji je postupak zaštite zlostavljanja na radu, vi tu izjavu morate da potpišete. Da ste upoznati sa tim. Da. I to čak idete odle. E sad, to je ono što kod nas, ponešta sam pročitao. Znate ono, kad dođe pa kao, pa ste vi to potpisali, pa nemam pojma, pa ili imate kući, pa ne imam, pa ne znam, pa ili imate neko lice, pa ne znam, možda su to ljudski resursi. Stara garda viče, to je kadrovsko, ali suštine tome obaveza jeste. Mora ga upozoriti, ovaj mora potpisati. On mora da ima lice za podršku, mislim, mora da ima, znači, zaposleni mora da zna kome da se obrati, kome ćete vi da se obratite kao pravno neko stranka, nismo svi advokati, nismo, mislim, ne moramo biti i sad vi imate problem, kome ćete da se obratite. Da, naročito kod manjih poslodavaca. Veliki poslodavci imaju razrađene interne mehanizme, ali manji poslodavci koji ni nemaju kadrovsku ili ljudske resurse, jednostavno nemaju razrađene mehanizme. Upravo ste, zakon ne. Ne, zakon nije, ali pravilnik je preporučio. Pravilnik sadrži preporuku. Ne bi baš smelo da odudara od zakona, pravilnik kao niži akt. Ali da, to lice za podršku je preporuka da poslodavac ima i to je lice kao jedan tampon. Ja mislim da je on zamišljen kao jedan tampon gde zaposlen, on u principu, baš kao što mu ime kaže, lice za podršku. Jer vi u sumnji, mislim, svaki vid uznemiravanja, zlostavljanja, mučenja, kada je on očigledan, lako ga prepoznate, mislim, naprosto. Ali kada su nijanse u pitanju, to je ono što je vama, prvo vi ne vidite dobro u sobstvenoj stvari, vi ćete se pitati da li je do mene, možda nisam ja, možda to tako treba, možda ne. Mislim, hiljadu stvari ćete vi u jednom mentalnom sklopu preispitati dok ne shvatite da zaista, a kad vi stvarno shvatite, to znači da su vam već simptomi krenuli, već imate ili psihosomatske probleme, ili psihološke probleme, ili naprosto ste samo umorni, ili ne ide vam se na posao, pa ne znate šta vam je. Ali suštinski, kada se vi obratite licu za podršku, lice za podršku bi upravo trebalo da bude taj jedan tampon, taj filtr, da vama tu neku dilemu, da li ste vi izloženi zlostavljanju, pomogne da razrešite. Znači, pomogne da razrešite. On vam ne razrešava. Da. To nije ni sudija. To su praksine. Da, on je naprosto neko kome će vidjeti. I on može da kaže, jer vi nekad ne možete da prepoznate šta je diskriminacija, šta je zlostavljanje na radu, šta je kršenje nekih drugih vaših prava iz radnog odnosa koje nemaju veze sa tima. Nekom je uskratio pravo na godišnji odmor. Pa sad vi možete da fantazirate da je to zbog toga što ste ovakvi, pa ćete reći, je to je moje lično svojstvo, može diskriminacija, pa jedno dva puta je možda viknuo ili nije, ili me pogledao da nije mobbing. A može da se ispostavi da je, mislim, naprosto vidovi zaštite su drugačiji.
Jasno. I ono što sam zapravo želeo da kažem je kad definitivno, znači ne postoji obaveza, kada ne postoji lice za podršku, odnosno neko lice koje bi moglo da vas posavete o tome, sve zavisi od okolnosti. Ako, bar iz nekih iskustava slučajeva koje sam ja pratio, ako direktno poslodavac u smislu direktor ili neko koji je na čelu pravnog lica vrši zlostavljanje, vrlo često izostaje, čak i kad postoji lice za podršku, to lice onda pokušava da vas ubedi da ste vi krivi i da to zapravo nije... Da ste to jednostavno kao umislili i da situacija nije baš takva. Isto se dešava i u situaciji kada neko koji je poslodavcu važan, koji u nekom, ne mora čak ni u menadžmentu da bude, ali relativno na visokoj poziciji, vrši zlostavljanje i on po svaku cenu pokušava da ga zaštiti, ali ne tako što će prekinuti zlostavljanje, nego tako što pokušava da ga zataška, da kaže ništa se ne dešava i vrlo često čak ubeđuje žrtvu, to smo imali u puno slučajeva, da to jednostavno nije tako, da to nije uopšte nešto što je nezakonito ili ako je žrtva ubeđena da jeste nezakonito, da nema nikakvog smisla pokretati neki radni spor ili bilo kakav drugi postupak povodom toga jer neće doći pravda od strane suda, sudovi su spori, samo će izložiti poslodavca nekom negativnom publicitetu i u tom smislu ga dodatno demotiviše i nekako mu kaže, pa da, šta god da se tebi dešava, to je tvoje viđenje, to je tvoj doživljaj toga i ti si sam. I to je najgore. Najčešće su ljudi koji su kontinuirano sistemski zlostavljeni duže vreme, ubeđeni da su oni sami na svetu i da ne može niko da im pomogu. Je li moguće dati u kratkim crtama, pa makar za potrebe jedne emisije, samo ukratko ljudima kako da, ako nisu u stanju da prepoznaju, kako da prepoznaju da li su mobingovani ili nisu? Je li uopšte postoje bilo kakve karakteristike tog odnosa? Potencijalne radnje izvršenja su jako raznovrsne, ali postoji ono što obično kažu, ako ujutru ustanete i ne ide vam se na posao, onda verovatno imate